soñábamos con un mundo perfecto. Ayer a nuestros labios les sobraban las palabras, porque en los ojos nos espiábamos el alma y la verdad no vacilaba en tu mirada. Ayer nos prometimos conquistar el mundo entero. Ayer tú me juraste que este amor sería eterno. Porque una vez equivocarse es suficiente para aprender lo que es amar sinceramente. A pre svega, svi koji redovno čekate i pratite našu emisiju, obraćam se vama koji ste ovde u zemlji, a posebno ovom prilikom bi se obratila našim prijateljima i našoj dragoj dijaspori. Došli smo na jedno čarobno mesto, to je vila doktora Bojana Ćirića. I pravo da vam kažem, kad sve ovo vidim kako je lepo i čarobno, a iće po krivolici dok ja govorim, nešto mi dođe i da razmislim i da pre nego što treba, uradim neki facelifting, šalu na stranu da uradim bilo šta. No, za sam početak dopalo mi se ovo što je doktor Ćirić napisao, pa ću vam preneti dve rečenice. Biti hirurg je jako odgovoran posao. Grana medicine gde se leči radom ruku hirurga i primjenom instrumenta. Plastična hirurgija je jednako zahtevna koliko god postoje pokušaj da se ta činjenica zanemari. Vrlo svesno, i sa namerom uvek naglašavam da je jako bitno odabrati pravog i proverenog hirurga. Ja sam ovoga puta za specijalnu emisiju izabrala pravog i proverenog hirurga, uvaženog doktora Bojana Ćirića. Pa, dobrodošli mi ili ko je kod koga, budući da smo na vašem terenu, ili dobrodošli doktore. Dobrodošli vi. I sada kad se nalazim u ovoj prelepoj vili doktora Bojana Ćirića, mi smo u gostima, pa kako ću reći, dobrodošli mi, doktore, kod tebe ili obrnuto? Dobrodošli vi kod nas, kod mene. Da. A pre nego što je počeo ovaj razgovor, dragi gledalci, budući ja doktora Bojana Ćirića da znam preko deceniju i nešto, onda smo se dogovorili, tačnije on je rekao da budemo na ti kao što jesmo na ti. Bojane, božanstvena ti je bila. Hvala. Ali stvarno. A to je deo talenta koji smo, moj tata Đorđe, koji je inženjer bio i ja kao... Arhitekta, amater... Ovo je jedna anegdota kada moj kamerman Bogdan, on se plaši otprilike da popravi zub, ali odlučio kad je video apartman da bi onda legne nešto da mu se radi kad smo već tu. Šalu na stranu. Ja se Bojane jako dobro, kao i za svaku emisiju, pripremim. Ono što sam dobila hiljade poruka, ne znam nije koliko, budući da dolaze, jako zvuči daleko, novogodišnji praznici, da će naša dijaspora da dolazi ovde. Budući da su cene vaše uopšte, kad je u pitanju medicina na svaki način, pre svega estetska i stomatološka. I onda sam naišla na šokantna pitanja i tragom tih pitanja krenula sam, a to je recimo, frizer, kaže feniranje 200, šišanje 150 i nova usta 500 ili 150 eura, a jagodice na akciji 100 eura. Pa u startu, budući da se dosta ljudi unakaze tim povodom, htjela bi da te pitam kao čoveka koji si zaista maestro u svom poslu, kako se ti i tvoje kolege kao stručni ljudi odbranite od svega toga? Osnovno pitanje koje se postavlja ovde, nemoralne i jeftine ponude od strane ljudi koji nisu iz struke. Zašto neko ko je vrhunski frizer želi da se bavi poslom koji je vezan
deo estetske medicine, ne hirurgije, ali makar i taj deo pripada samo plastičnim hirurzima i maksilofacijalnim hirurzima. Znači, jedan oralni hirurg nema šta na licu da radi. To citiram kolegu koji je maksilofacijalni vrhunski hirurg. Znači, druga stvar je, jeftine ponude nisu novost za mene. To sam imao prilike da vidim i u gradu koji je jako bogat, u Majamiju, gde imate puno ponuda, puno bogatih ljudi i veliki broj vrhunskih plastičnih i estetskih hirurga, da određeni ljudi koji su iz takozvane B produkcije filmova, koji imaju dovoljno novca, odlučuju se za neke korektivne radove kod kozmetičara, znači kozmetičar nije neko ko treba, ima dovoljno posla da radi, da samo čisti lice, da radi masaž. Ima dovoljno posla, zašto se baviti me, ne znam. Kod frizera, u nekim hotelskim uslovima, i to su rezultati koji su jedva ili nikako popravljivi i po zakonu tamo ih ne prima nijedan plastični hirurg na pregled, jer s tim ulazi u predmet pravni kao da je nešto on radio sa njima. Tako da jedini im je spas... Jel, ovo sam, doktore, izvini, da. Pitala te, zato što ovo što sam ja sada izgovorila, ljudi postavljaju na društvene mreže, je zaista šokantno, ovo se nalazi u izlogu. Znači, frizerski salon, ne znam, Perica Đokice, i onda vidno naglašeno, dakle, ja ne znam, da li u stvari u zemlji Srbiji postoji inspekcija koja bi rekla dobar dan, alo ljudi, kakve jagodice, kakva usta, kakva, mislim, u čemu vi pričate, botoks, znate, to kaže. Pa, postoji komisija koja treba da se bavi s time, koja se bavi trenutno, postoje i nadležni ljudi. Pre svega je problem u tome da su potrebne dve osobe koje su voljne da izvedu nešto tako. Znači, neko ko traži jeftinu uslugu, svestan je da za male pare se prepušta velikom riziku, i neko ko je toliko samouveren da prihvata sve opcije, ne bi li neki novac zaradio. Znači, mi taj odnos između dve osobe koje nisu ni pacijent, ni lekar, već su kozmetičar, odnosno frizer, ili ko zna šta drugo. Pitanje da li je frizer, pravo da ti kažem. Pitanje da li je to. Mi ne možemo da idemo dalje u suštinu toga koji materijal koriste, kako izvode to, ne poznajući osnovne anatomske principe, ne poznajući uopšte medicinu, kamoli hirurgiju. To je osnovni problem. Drugi problem je da treba stvarno dostupnost materijalima napraviti da budu dostupni samo ljudima koji su obučeni i stručni da izvode tretmane. Vezano i za hialuron, aplikaciju hialurona, jako tužno zvuči, a mogu da budem vrhunski oralni hirurg. Ja sam oralni hirurg, nisam maksilofacijalni. Znači, ja na licu nemam šta da tražim. Vezano za aplikacije botoksa, on nije sredstvo za igranje. Kao botulinum toksin koristi kod spastične bešike, kod spazma mišića da bi ih koristilo. Znači, deset tog mišića da bi određene mišiće relaksirali i dobili fantastičan rezultat. Ne poznavajući anatomske mišiće koji su agonisti i antagonisti, možemo dobiti i sa originalnim preparatom horror picture show. E pa taj horror upravo smo videli i može dostupan je zaista putem društvenih mreža i interneta, da od hollywoodskih ovisnika, da kažemo od botoksa, dama, šta se dešava? A zamislite tek, dragi gledalci, šta bi se desilo da vam amater uradi nešto i ima često puta bojene iskrivljeno lice, zgrožene su slike, bilo je u dnevnim novinama na duple stranama, otprilike kako prođe, otprilike kao žena mačka, tu su joj obrve, ovako je nekako lice, tako da se slažem da je taj botoks zaista samo za stručne ljude. Ovde možete vidjeti implant koji je izveđen prvi put u životu. Smo videli takozvani PIP ili PIP implant koji nije bio punjen pravim medicinskim silikonom, nego industrijskim silikonom.
ni peč nije uradio kako treba. Imao je bleeding i curenje i vidite kakav je omotač. Nešto to liči sve. Gledamo stariju generaciju implantata dobro kvaliteta i oni su imali neku vrstu memory gela, ne indukcijskog gela. Kad bi radili ovako, onda bi se vraćao gel na površinu gde je bio. Pošto se radi o medical grade silikonu. Znači možemo napraviti još jedan rez ovde. I opet da testiramo, imat ćemo opet povratak silikona na mesto gde je bio. I on će se vratiti sad, evo, kao da je zaraslo odmah. Ovo je velika vukova silikona koji je čim je punjen implant i koji će se vratiti na mesto. Imamo efekt. U drugu proizvođača nećemo ga imenovati. Ovdje se radi ne o prostim lipomima, nego o dermolipomima koji su duboko postavljeni, obavljeni jakim bezirnim tkivom koje je jako teško izvaditi. Izvađeni su laserom, beskrvno i pristupak ima koji su bili duboki je bio izuzetno težak. Eto, dragi moji, svašta se čuje i tako visok stepen informacija i naravno uvek apelujem, treba se obratiti zaista stručnoj osobi, nisu oni džabe tolike godine učili i postali to što jeste, kao naš doktor Bojan Ćirić, današnji domaćin, da je to tek tako. Znači, vodite računa, frizerski saloni za frizuru, a estetska hirurgija na mestu kao što je ova divna vila, doktor Bojan Ćirić. E, sad moram da vam otkrijem jednu tajnu, budući da smo rekli da se dugi niz godina poznajemo, deceniju i nešto, lete godine. Ja nikada lepše radove kada kažem, grudi, nisam videla, to je tad još bilo u povoju, nego što su radovi doktora Bojana Ćirića. A zašto to mislim? Zato što ovo što je sad trend u svetu jeste biti neprenaglašen. Znači, imati lepe grudi, a da niko, da kažem žargonski, ne može da provali da su to urađene grudi. Pa ću doktora Bojana da pitam tajnu kako napraviti intervenciju, a da čak ni muž ne može da provali da je rađeno. Pa evo, ovako, to zvuči jako jednostavno, ali u principu i nije. Svakoj ženi nestoje velike grudi, a to ćete vidjeti i u prirodi. Imate žena koja ima velike grudi, usku kalicu, imaju visinu 1,80 m, izgledaju kao da su preterale sa nekom operacijom. Znači, morate da gledate da može i vitka žena koja je jako tanana, da ima veće grudi koje su posle dojenja ili posle mršavljenja izgubile na volumenu. I ceo smisao povećanje, nisam povećanje, nego je povećanje oblikovanja ili nadoknada volumena dojke u smislu dobijanja prirodnog, neoperisanog izgleda i dobijanja plasticiteta i elasticiteta dojke koji odgovara prirodnom stanju dojke u onom smislu da niko ko strane gleda, pa čak ni hirurg kad zaboravi, ne kaže da ovo je operisano. To važi ne samo za grudi, važi i za lice i vrat, i za druge regije tela. Moraju da budu u skladu sa anatomskim osobinama i konkretnim specifičnostima same individue za sebe. Znači, svaka osoba, koliko nas ima na svetu, je unikat. Bez obzira na sličnost koja može da postoji. I moramo da imamo na umu da mi ne pravimo klonove i kopije, nego želimo da na toj osobi to unikatno izgleda prirodno i neoperisano, sveže, mlađe i nikako veštački. E sad, kad smo ovde u baštini znanja i prelepe vile doktora Bojana Ćirića,
Šta sam ja sve saznala, a naravno kao i obično, jako se dobro pripremim za emisiju, a to je, znate, ono kada ovaj devojka iz anonimnosti uđe u neki javni život, da li je to muzika, neki drugi ovaj vid javnog života, i ona dođe i kaže, aha, sad imam pare i doniću doktoru Ćiriću, želim da imam nos kao Monika Belucci. Ili želim da imam usta kao Julia Roberts. Ili želim, da ne nabrajam sada, pa ću da pitam doktora Ćirića kako je uspeo da, ovaj, a budući da znam da ima etiku, da se odbrani od takvih, da kažem po znacima navoda, napada, jer želje su različite, a mogućnosti su drugo. U svakoj umetnosti, ako sagledate muziku, postoji harmonija i disharmonija. Težnja prema disharmoniji nije cilj ove umetnosti, postoji verovatno samo u free jazzu ili nekim takvim žanrovima. Znači, odabir samog pacijenta i kako treba raditi, treba da bude nešto što nije trendy i što nije kopija. Jer jedan nos koji je duži i jednoj ženi koja je karakterna, ima tip lepote. Kao Barbara Streisand. Koja nikad nije operisala. I ne treba operisati, da. Jer s tim izgleda originalno. Ona je s tim original. Znači, treba raditi i prihvatiti samo one izazove koji doprinose nekom boljitku i ukupnom izgledu lica. Ako sagledate nos, kapke, da li je to podvaljak, da ta osoba izgleda lepše, a ne da kopiramo, jer Monika Belucci je jedan tip lepote. A nema puno žena koje liče baš na Moniku Belucci. Imate puno žena koje imaju kratki, mali nosić, nordijskog tipa, koji drugoj ženi koja je karakterna, nikako ne bi stajao. Isto važi i za muškarce, gde posebno treba obratiti pažnju i kod hirurgije nosa i kod drugih zahvata, da odgovara karakteru same ličnosti i da nipošto ne izgleda izveštačeno. Čim vidite da je operisano... Koliko Bojane ima, složit ćeš se, kada, to sam slušala milion puta anegdote, kaže, pa nema veze, ali ja plaćam. Kako se odupreš tome kad oni misle, imam para, mogu sve, kako to izgleda stvarno odbiti i kazati, alo, gospođo, bez obzira na vaš novac, ja ne želim to vama da radim. A to je sad... Jer se oseti ta energija. Ta energija se oseti, onda morate da budete stvarno direktni, jer to je stvar umetnosti. Ne možete naterati profesionalnog muzičara da vam svira falš, profesionalnog vajara da napravi nakaradne skulpture, slikara da pravi nešto što je totalno van bilo kog stila ili bilo kakve umetničke vrednosti, i taman nemali para narednih godinu dana nećemo prihvatiti takve nemoralne ponude, jer nisu u skladu sa umetničkim, sa zdravstvenim karakterom, a ne zaboravite da je većina operacija u plastičnoj, rekonstruktivnoj i estetskoj hirurgiji prvenstveno zdravstvenog karaktera, makar to bila i psihološko, psihičko zdravlje, a u velikoj broju slučajeva jeste i fizičko zdravlje osobe, onda je toliko jasno da može neko sa koferom para da traži nešto što je nemoralno, što nije u skladu, naravno da ćemo dobiti. I što bi ukaljalo ime toga ko bi ju radio, to je tako? Bi to bi bila posljednica, a bilo bi sam onaj koji izvodi duboko nesrećen da radi protiv osnovnih principa svoje struke. I kako se menja sve, tako se menjaju i trendovi. Te tako, doktor Bojan Ćirić je zaista jedan, moram da kažem, od pionira ili neko koji je to po meni najuspešnije radi, a to je kada se jedan deo vašeg viška, masnog tkiva, recimo, stavi na zadnjicu i sada svako primeti da je nešto ste se prolepšali i da vam je lepše telo, ali da nije prenaglašeno ono što kažu za ismejavanje. Pa ću pitati doktora Ćirića kako on to radi i koliko je sad to u trendu, a vidimo po reakcijama u svetu da zaista jeste. Konkretno, pitanje je kako prebaciti višak neželjene masnoće ili masnog tkiva sa neželjenog mesta na željeno mesto. Ukoliko postoji, a postoji u većini slučajeva,
na nekim regijama masnog potkožnog tkiva koje možemo ubrati, tako se zove i metoda. U principu se radi o mikroliposukciji gde se masne ćelije uberu, aneronim putem se koncentruju i dobija se takozvani koncentrat masnih ćelija, matičnih, adultnih ćelija, znači koji se onda specijalnim putem injektira i izvrši se proces autologne transplantacije tkiva. Nešto što vam sad zvuči verovatno strano je kao kad uzmemo kosu odavde i presadimo na trepavice ili na obrve ili na ovaj da. Što se i radi za nadogradnju kose, recimo. Apsolutno, je, to je autologna transplantacija. Znači, to je najprirodniji način da uradimo sa nežinog mesta, da uradimo liposukciju boka, leđa, da dodamo u zadnicu da bude lepše oblikovana, nikako... Da ne prenaglašena. Prenaglašena. Mogu da se grudi koje su urađene već sa... Ako su dosta bile... Atrofirale, da. Atrofirale i iznad implantata mogu da podnesu fat grafting i celo lice. Evo, vi pogledajte moje lice, uradio moj kolega s kojim radim u Americi, Konstantina Mendieta. Ovo je full face fat grafting. Bilo je problema kod mene naći masti, pošto ja jako puno treniram. Ne. Za toliko je bilo. Znači, tu je svuda mast koja se primila, moja sobstvena. I šta će s njom, izvini doktore, šta će Bojana s njom da se desi? To ja sad pitam da bi, ja bi kao gledalac sad pitala, joj, šta će biti ako mi se istopi to? Jel ne može da se, to je tvoja mast koja ostaće tako, ili tako? To je mast kao masta ćelija koja je, na tom mestu se ponaša kao transplantat. I prima se, prave se novi krvni sudovi i sama masna ćelija reaguje. Ako se gojimo ovde, goji se i taj deo. Aha, znači, jedno podržava drugo. Jedno podržava drugo. Otprilike 70% transplantovanih masnih ćelija potpuno prežive i budu u regiji. Mogu da osciluju sa gubitkom težine, znači da bude taj sloj tanji. Mogu da se opet popravi, to je samo popravka volumena samih ćelija. Proces transplantacije može da se ponovi, ali ne zaboravite, radi se o sopstvenom tkivu koje je od sopstvenog organizma i kad neko pita da li može od brata ili sestre, jedino ako su jednojajčani blizanci, znači to su... To je morbidno, da. Ovo je u stvari efekat od sopstvenog. Zato se zove i autologna transplantacija. Mali broj ljudi postoji koji ima toliko malo masti da stvarno nije izvodljivo i to je jako nesrećan slučaj, onda vi nemate s čim da radite autolognu transplantaciju. Uglavnom... ovo je, doktore, velika stvar, zato što većina kolega tvojih ili malo botoksirao nešto, ili ništa nije, ali je ovo retko stvarno da neko konkretno, što kažu naši ljudi, što u izlogu to uradi, da se direktno pokaže da, evo, ja sam radio to i to. To je velika stvar i veliki kompliment za tebe, stvarno. A, hvala, da, ali ja sam morao da čekam na to, vi ne možete da verujete da smo mi, kako je krenulo to sad taj butt enhancement ili Brazilian butt ili brazilska zadnica koja je podsjeća na lepe zadnice sa plaže Ipanema u Brazilu. Znači, govori se o liftingu sa sopstvenim masnim tkivom. To je toliko postalo popularno da smo mi više to radili i grudi i šejpovanje i oblikovanje celog tela da bi ubrali i preselili da dobimo lepu konturu. Da smo se radovali kao mala deca kad nađe nos ili lice. Daj malo da se odmorimo. Tako sam ja čekao isto da dođe moj red, da bude slobodna sala, da bi mogao da kolega bude odmoran. Da smo non stop to i to radili i to je hit već 10-15 godina i ne postoji nigde mesto u Evropi gde se toliko radi kao što se radi u Majamiju, dolaze iz Rusije pacijenti, dolaze iz drugih delova Amerike. Znači, planeta igra tu, da. Da, to kad su shvatili da to izgleda prirodno, da je to lepo... Juriš. To je opšti juriš. I Bogu hvala, ja to i volim. Uvek se kaže estetska hirurgija.
Ovde kad se uđe u divnu vilu doktora Ćirića, ovaj fantastičan objekat u samom startu govori o kakvom luksuzu se radi. Pa budući da je naš snimatelj sve verno snimao, zaista su pre svega apartmani divni. Ja sam se u jednom presvukla, pa sam već računala da noćenje s doručkom, da prenoćim kad sam već tu, a da se dogovorim s doktorom koliko zaista pacijentu znači, a mnogo znači. Opet ću se vratiti na to zašto smo mi došli ovde. Imate mnogo, znate, ono stan broj Petrović, treći sprat, pa operišemo nešto. I ja smatram da zaista je za pacijenta jako bitno da ima komfor i da svakog momenta ima stručno osoblje. Smisao i jeste da izgleda kao nešto što je kućna atmosfera, luksuzna, lepa, pri tome da ispunjava i veće standarde nego što su propisani standardi. Znači, mi imamo ovde i uređaje i opremu koja je daleko iznad standarda koji su propisani i u Americi. Ne zato što mi sad to hoćemo, nego ima jedina stvar koja se svi plašimo, da imamo nešto što je zastarelo i da, ne daj Bože, imamo nekako ko je uplašen, znači mora da se osjeća komotno, konforno i naravno da mora da bude ekstremno čisto iznad svakog standarda koji je propisan u Evropi i u Americi. I sad kada uđemo, evo, za sve naše dragi prijatelje, budući da posebno smo imali mnogo poziva iz Austrije, iz Beča i dijaspore, pa smo se trudili da ovo maksimalno prezentujem onako kako jeste, koliko se ovaj fenomenalan objekat i vila, svaki detalj može snimiti. Znači, ja sam sad došla ovde, dobar dan, dobar dan. Primili su me na ovom delu recepcije, je li tako? I posle moje intervencije neke, ja mogu da dobijem šta sve od ovih luksuznih objekata. Zavisno od tipa intervencije, mi sad imamo skraćeni boravak, zato što smo toliko napredovali, ne samo sa znanjem, nego i tehnologijama, da je za neke intervencije potrebno par sati ili boravak jedne noći. Neko ko je došao iz drugog grada, iz druge zemlje, može da iskoristi par dana da boravi, da se osjeća kao kod svoje kuće. To je jako velika prednost. Da. A ono što me zanima, doktore, posebno jeste, evo, bliže se kraju ovog našeg razgovora, jeste šta biste vi sada poručili, pošto svi doktor Google, od koga se ja grozim, jel si ti doktor Ćirić i ostali su doktori, zato su završili, šta bi savjetovao nekog ko se dvoumi, šta treba da uradi, naravno, pre nego što se odluči da uradi bilo kakvu intervenciju? Pominjali smo i zadnjice, i grudi, i tvoje prelepo lice, što si lepo rekao kao primer. Šta bi ti sad, kako bi posavjetovao, evo sada jedna devojka ili jedna žena, posle 50. Kako da izabere da je prava, naravno prava adresa je doktor Bojan Ćirić, ali na osnovu čega da ne bi nasela na početak onog našeg razgovora natpisu u frizerskim salonima ili, ne daj Bože, googlala pa nešto na divlje kupila, neke botokse ili šta je znam. Baš iz tih razloga se maksimalno trudimo da preko medija, web sajta, IT tehnologija pojasnimo i objasnimo kao na sajtu www.drcirić.com, vrlo jednostavno drcirić.com. Ne da bi bilo to samo reklamnog tipa, nego da bi što jasnije objasnili šta mi to radimo, na koji način, koliko smo posvećeni time i da bi iz toga odabrali pacijenta koji stvarno ima razumevanje koliko je komplikovan ceo proces i koliko smo mi požrtvovani, posvećeni ovom zanatu i da mi nazivamo sebe u nekoj empatiji sa pacijentom da bi bili sigurni, jer smo mi tada tim da će pacijent i nakon intervencije ispoštovati sve ono što smo dogovorili, onda imamo finalno jedan 100%-ni uspeh. Tako u odabiru uvek bih gledao da sagledam fakte, materijalne činjenice i svoj emotivni odnos prema posvećenosti određene osobe, da li je on tu samo da bi pravio
posao s tim ili on stvarno to voli kao umetnik, pa stvara, operiše, svira ili vaja. To je jako bitan moment koji ne možete da ovako odaberete. Potreban je i kontakt lični sa doktorom, da se upoznate i onda ste 100% sigurni da odaberete da li ste jedno za drugo ili ste od tog momenta jedan tim. Da, naravno. Pa i te energije su jako bitne, Bojane. To je odlučujuće. Ponekad sudbonosno. Pa ima čak i u drugim profesijama i u našoj ovoj televizijskoj, pa kaže ima u advokatskoj, kaže nije mi lego slučaj. Mora da legne, ali tako energija Absolut. Da obe strane rade za istu dobrobit. I onda je to sasvim drugačije. Vreme leti u ovoj prelepoj vili, doktore Ćiriću ili Boki Bojane, kako ovako se znamo, godinama, decenijama. Za sam kraj ima rubrika Gost voditelj. Imaš pravo po svom nahođenju, koje ja nikad ne montiram, da postaviš jedno pitanje. Pitanje upućeno? Isključi pa će on meni. Pa ćeš... Naprimjer, u kom tipu i vrsti operacije ili operativnog, estetskog rezultata bi imala želje da pričamo sledeći put, kad se vidimo. Pa, odlično pitanje. Pa ne bi doktor bio doktor da on ne zna da operiše u svim sferama, pa čak bi mogu da vam kažem da bude jako dobar moj kolega. I ono što privatno da znam, mnogo dobro svira razne instrumente, no to ćemo neki drugi put. Pitanje je bilo šta bi za sledeći put izdvojili kao temu, a to ću reći, budući da se krećem i da volim ljude, pijaca, ulica, shopping mall i tako dalje, uvek kaže... Ma sad, kad ja uradim facelifting i onda uvek ima ta večita tema među ženama, a Boga mi radi i gospoda, kada je vreme početi raditi prvi facelifting. A pravo da vam kažem, i ja ću u taj voz da se ukrcam, pa će meni naš dragi doktor Bojan Ćirić reći kad da počnem. Sigurna sam da i tu genetika radi dosta svoga. Dragi moji, da vam kažem, uvek sam se plašila doktora, volim sa njima da se ovako privatno družim, ali sad mislim da odavde ne bih izašla lako, budući da... Znate ono kad smo bili mali pa kaže, zašto ne ideš na bocu? Pa ne volim onaj miris bolnice. Ovde svega ima, samo nema mirisa bolnice, a ima mirisa stručnosti. E, za sam kraj, doktor Ćirić voli da lepe misli ostavlja, pre svega prave misli. Pa ću ovo da kažem njegove reči. Zato, budite najbolji prijatelj svom telu i svom životu. Životu pre svega. Ne dozvolite da se bilo ko igra sa vašim zdravljem. Vaš doktor Bojan Ćirić. Bojane, družimo se i sledeće nedelje. Veliko mi je zadovoljstvo bilo, a vi, dragi moji, www.drcirić.com ili drcirić.com. A ovaj naš predivan snimak i predivnu emisiju vidjet ćete već za 7 dana. Javit ćemo vam, ili doktor Ćirić će javiti na YouTube-u na kom kanalu. Hvala lepo.